Nostalgični osjećaj part 2. Color Switch. Ljudi moji, Color Switch. To je bila igrica, mislim kao što imate danas igrice za ubijanje dosade, vi koji ne znate, mi nekad nismo igrali Blockbuster, kao ovi klinci danas po školi koji prže sebi dopamine, razumeš, nego smo cepali Color Switch i mnogo smo se više nervirali nego vi. Zato što igraš, skačeš, menja ti onu boju, ona loptica, klikćeš i izgubiš, a ne znam, skor ti je milion. Ti što sigurno ne može milion da ti bude. Dođe ti da baciš telefon, jednostavno polomiš ga, nerviraš se, ne voliš, ali ti je lepo i igraš i dalje, kao i sve ostale igrice, kao vi LOL igrači, razumete me. Tako da, znam da se svi sećate ove igrice, tako da napišite mi koju bi ocenu vi dali, a ja dajem 5 od 10.